I pozdrav drugari, dobrodošli u moj novi klip. I drugari, kao što vidite, danas je akvarij mesa, kao sam obećao. Evo ovako, sada prvi go što krenete znači, na glasanje, prvo neka pravila koja su, neka su malo promjena, neka su ostale iste. Evo ovako, u prethodnom akvariju mesa ste imali glasanje, znači prvo na 3 glasa, sada ćete imati samo na 1. Znači glasate isto koji prošli put u komentarima napišete, svi ćete, znači vidjet ćete brojevi, znači idu redom, ima 17 akvarijuma. Tako da od 1 do 17 glasite za akvarijum koji je vama najlepši, isto napišite u komentaru i imate sad znači, pravo samo na jedan glas. Drugo pravilo koje je bilo prošli put, znači možete da glasate, vi koji učestvujete, možete da glasate znači, za neki drugi akvarijum, ali ne možete da glasate za svoj akvarijum jer će to biti odmah sankcionisano, odmah neće biti važeći glas uopšte. Treće neko pravilo jeste svi glasovi koji su tako sumnjivog porekla, neće biti važeći i da ne bi bilo isto kao prošli put, tako da uopšte neće biti važeći, da to vas molim da budete svi i fair i korektni, tako da neka pobedi koja ima najbolji akvarij, tj. Koja ima najlepši akvarijum. Tako da, to je uglavnom to, drugari, što se tiče glasa, opet ću ponoviti, znači imate pravo na jedan glas, glasate koji prošli put u komentarima, imate s nami s akvarijom od 1 do 17, znači upišite broj akvarija u kojoj se vama sviđa, imate imena, znači imaćete, vidjet ćete čiji su akvarijovi. Svi glasovi koji su sumnjivog tako porekla će biti sankcionisani, tj. Neće biti važeći i vi koji učestvujete isto možete da glasate znači, za druge akvarijume, samo ne za svoj. Ili ako glasate bit će sankcionisan. Uglavnom, to je to drugari, a vi uživajte u ostalom delu klipa kada kreću znači, od akvarijumi i naravno glasate za najlepši akvarijum koji se vama najviše sviđa. A mi se vidimo u nekom sljedećem klipu. Pozdrav! Thank you.